NetBeat из лучших график. NetBeat из лучших график за то, что оставлен целые геймплеевы. И за то, что канапра и мова. Обычно иде эффект, али тай эффект сад немам. Тако да оно NetBeat эффект само... Само даб, елте. Велики поздрав с людьми и добро мені дошли у еш одну епизоду League of Legends. 26, ево сада ми на посла. Ovaj, razlog zašto stavljam ovakve epizode je to što želim da vidite full gameplay. Nešto rade ovi seronji, ovi veći youtuberi što seču to, meni to glupost. Hoćete gleda, da jebate nek izdvoji tih 30-35 minuta koliko ja obično treba meni da ispušam i da sredim svoj lane. Ovaj, nek odgledaju jer verujte mi vredi ono. Moj channel je u pitanju, je ono vredi, verujte mi, moji playevi su u pitanju vredi, znači ja sam u pitanju, što znači da 100% vredi. Previše prostorancije. Danas igram sam, ovo nije League of Legends sa prijateljima, ovo će verovatno biti neki naziv Darius Pentakill ili nešto tako. Tako da ono, ajde da počnemo ovaj game. Koga čekamo? Lux. Ajde da počnemo ovaj game, idem ga AD, ali i polako i, ne znam, malo idem i na, kao što vidite, armor, 9 armora i 12 resista. Mada više mi je na armor, ono, više mi je na damage, izvinjavam se, ono, na damage imam ja mislim najviše. Plus i danas nema, znači najviše imam na magic resistu, okej. Obično mi top dođu neki pederi koji imaju ovaj... Dobar magic. Uuu, ovo će biti dobro, on se heala, ja se healam, brate. On se heala na meni sa Q, ja se healam na njemu sa Q, ono. Ovo će biti dobar fight. Blade of the Ruined King. Ne znam da li ću da idem. Da li ću da idem Blade, brate, stvarno ovo što kaže. Da ga idem AD. Ajde, počet ću se double zbog farme. Ajde, vidjet ćemo koje ću ići. Build. Ako bude išao Blade, neće ići prvo Cleaver. Da, Cleaver ću prvo ići, pa Patiku. Ovo je nešto jedi vreme. Samo da je dobijem Q. Igram, brate. Ja, uključio sam ovo. Ne mogu da ga stignem. Ne mogu. Gdje je smatar, ja? Uvidi ga, alo, debeli! Oh, nice! Jao, minioni su išli, trebao sam da krenem na njih. Patetik. A iskreno mrzim takve likove, brate, ono... Bukvalno likovi koji ne znaju da sačuvaju svoj lane.
Ali meni se to tak ljudi koji ne znaju da sačuvaju svoj lane, pa moraju, jel te, ono. Šta radi ovaj, brete? Ovo ima neke healove ili? Ne, seri. Ajde pičke, mamu vam jebem, ajde sad. Oca vam jebem. Oca vam jebem. Skupišem na apsi. A jesu botovi, brate, što genka ono tako low level, što to radi? Šta, ovaj ne može sam da igra, šta? Toliko je bot, brate, ono. Koliko ima farme? 18, brate, moram da farmam u pičku, man. Vodi me u farmi, feder. Benga, usta zalizana. Dođi vam, jebem ti oca. Vidi ovo, ma kako, brate? Jebi ga, ne mogu ja sve, sad ću da ovdje vardam. Pošto ovaj će peder doći da mu genka, naravno, pošto ne može sam. Ostak ih jebem. Daj, pičiću, bežiš, a? Mamicu ću ti jebem. Vidio. What the fuck, brate? What the fuck? Sa čime me ubio? Ekstra, znači moj heal ne radi, ono, nisam se healao ništa. Nice, stop. Idemo health, brate, naravno. Peti level. Ali dobro, ja sam malo zajebao, ono, krenuo sam previše na njega. Nisam trebao toliko. Ne znam da li on ide AP, ja mislim da ide AP. 10 cooldown reductiona. Uzeli. Koliko ima? 57 stakova u 6 minuti. Jo, nije dobro. A po 3 staka mu daje, brate, ono, pretarali su čempa, ono, realno. Bravo. Nije penti. Dobro, ne veze. Uspjet ćemo mi ovo. Polako uspjet ćemo. 0-2. Jedno sam rekao da će biti peta kill. Ali ajde, ono. Vidjet ćemo do kraja. Imam velike očekivanja za ovaj game, zato što ono, igram protiv jebenog nasusa, ono, šta može da krene po zlu. I realno sad ne mogu još reći da li ide AP ili AD. Ima samo 11 AP-a. Ako krene AP... Ide i AP, ima Thunder, jao, ima Thunder lik. Šta je kidu, ajde. Ja se healam, on se heala, brate, nije u redu, mislim, ovo. Što najjače, on dobija stakove. Dobro je ako mu ne dođe li. Ali neko će mu doći zato što glup je lik. Moraju mu pomagati. Vidi ga, vidi ga, pederčina što se heala, mamica mu jebe mu pičku. Ne!
nema mane, ne seri me! Pop, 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 pop. Ne, nisam mogao. Double sam aktivirao. VP brate, VP, moramo priznati. Report open jungle tanks. Why me? Nisam ja ni toliko loš još imate. Reduce the duration of stuns, slows. Ok, to mi treba. For you noob! For OP luck of Nasus. Ne može, yo! What the fuck, hell, hell, kakva, what the fuck? Šta mi lik uzao sa Q, mamicu mu jebem u pičku. Da, još ima red, ono. GG, brate. Samo red mi još pali, ono. Ubit će me ako me daje valik. Nemoš, znači, nafidan je već, ono, 4-1. Need in games. Dobro, nafidan je za sada, opušteno već. Pa, mislim, iskreno i boli me kurat, brate, ovo je samo game, tako da, ujebote. Da li nisam igrao Nasusa, brate, zaboravio sam koliko je jak. Video. Vidi ga, brate. First starati uzi. Joj, daj mi speed, daj mi speed, daj mi speed. Ne, seri me. Video, brate. Pa neću ga ni ubit, brate. Ma kako, video, video, video. Ja, ekstra. Sad sam ga i promašio. Gank me full fuck bot lane. Jebote, gankuje nevažne ljude, gankuje likove. Ja da sam nafidan, GG brate. A sam nafid ovaj game 100% brate. Junkler, jesam gankuo, jesam mjetko, nije bot. Polan bitch. Mislim, ne volim Poljake ovdje. Koliko taj buff mu traje? Koliko mu traje taj buff? Ja, da, još mu i gank treba, ono. Izvini, brate, nisam znao, ono. Sorry, evo to, ono. Video. Da, hoće možda da me dajvaju, brate, ono, ne znam.
Ne znam, brate, ako mi dive, ja ću umreti ovo. Video, hoda. Video. Ne veruje mi se, brate, koliko je jak. Ali ajde, baš sam ga ubio, koliko ima. Jebi ga, ja ne mogu više kad nemam ni genka ni... Nice feed. Nice feed, brate, kaže mi Vejnca jebeno! Ko je na feedan kod njih? 3, 2, 4, 1, ovaj. Pa dobri su svi. Ono, iskreno. Ajde, naš Zed je dobar, ono, ja gledam tako na to. Lee fucked up there. Ne mogu ja da mu se približim, ja sam mrtav ako mu priđem. Mogu samo da sanjam. Mogu po džungli da se furam dok on ne dođe ono. Ali ne bih preporučio sam za sebe. Pošto su jaki. Moram da farmam, jebi ga. Iskreno ljudi moji, ja ne znam odakle da igram ovo. Gdje ovog zvrata što puša ovdje. Oh, Nasus is fat too. A jok, brate, nije. Nasus ima samo 8 kilova, brate, ono, opušteno. Kako napidam, brate. Vidi ga, sad kad pukne ovaj. A neće, hoće pući? Neće, ja rekao da pukne taj. Evo ga. Jebate. Ovo je 7-2. Ja 3-7. A dobro, blizu sam. Nema mane ono.
Nemate. Znao sam da ću pokušati da se teleportuje pička, nema de. Nice TP. Au, Zed Wars. Can I red, please? Zed, ja ne. Ja ga čekam ko idiot. Ma ne može, brate, ovaj Veni glup. Glupa! Ajde, neću da je vredim ako je žensko, ali... Nope. Neću da bi surrender pička liti, masterina. Dobro, mi je ukrala, ali ajde, ne vezi. Možemo da dobijemo game na njihovim greškama. Video! Ja me jebeš. Nema taj, ne znam taj šta je Q u stvari, ne da nema, ne znam šta je. Idemo dalje. Idemo samo defensiv, brate, da kupujemo. Ja mislim da možemo mi ovo. Ono, nema on toliko stakova koliko on misli da ima. Dobro da sam otišao dalje od njega. Ja video. Promašio sam Q. Zašto bi ga ubio? Da sam imao Q, jebe ti grlo. Ajde, to. Jokin. Ujebota, uzimam sve killove ko profesionalac, 8-8 sam. Neka brate, neka. Samo neka uzimam, mogu ja da iskerijam još ovo. Mislim, teško, ali onda mogu da probam, šta ja znam. Jao, vidite ga odbacio, jao, koji nob. O, dobre. Dobio se killove, ajde. Dobio se isti, jesam, to mi kaže, sinko.
Vidio, 882, idemo! L3, N2. I get jump scared. Me too. Sljedeći item, idemo... Situation items, pa... Da idem Ranklins, ili da idem više Tornela, Tornela ide. A, ti mene ne brineš, nemoj, mene brinu ovi drugi tu. E, sad je vreme da se dokažemo. To bre, sinko, vidi ovo brate, vi šta rade ludakci, evo. Not cool. Smajta me! Oj. Da me nije smajto. Kako bi ga samo... Ovaj, Q, W, ulto. Joj. Joj, da me nije smajto, pederčina mala! Joj. Al držimo se, brate, ono, realno. Ovaj nasusni napada s njima, samo uzima ovaj, vidite, 94, već sam skoro bolji od njega. Otkud, a, evo ga, to sam mišljio da pitam otkud nije ovaj umro, brate. Odefaju ovi ljudi malo. Ne. Samo ja i ZF, nope. Ja ću dati Neon, ja mislim da još imamo šansa, brate. Jebote. Neće dobit pentu. Izgubio sam game, ali on neće dobit pentu. Ne,
moron vein. Pa, slažem se nekako ono. Ne, možda ne ima onaj auto combat. Okej. Kad se već uzeli, brate, reda? Nemi vardove. At least I can one shot Vayne. Pa brate, ko ne može one shot Vayne? E, gdje je ovaj sad krenu, mislim, ona. He's dead. Shit! Brate, ja ne mogu da verim da se mi još uvijek držimo ovdje. Ok, ok, let's go, let's go, let's go, let's go. 90 sekundi, nema jebeni flash. What? Pa dobro, nemam AP nikako, 86 ima samo medlika. Niko neće da uzme barona u ovoj igri i to je veliki problem. Ja sam išao tamo samo zbog barona, brate. Mislim ono. Ini baron. Nobs. To je to! Ovo nema se više, ovo se više ne može dobiti, to je to. Ja surrendom sljedeći put. U stvari neću ni moći, morat, evo ga ono. Idu oni da... Da ga ozavrši. Ne, neću sići ovo da kupim. Okej, ajmo. Zadnji fight i... Ja moram da se držim dalje od ovog. Ma ne seri da me pogodio. Aaaa, ubio ga pičku. Ez. Ljudima je to bilo to za epizod, dok ste uživali, ostavite like, share. Naravno. Subscribe se na moj channel, reportajte u Vayne, molim vas, i to bi bilo to. Hvala vam svima za vaše utrošeno vreme i izvinjavam se za ovaj luz. Jebi ga, dešava se i to, ja sam na Fido malo top, ali
glavno što smo izgubili je zbog Vayne. Pa da, samo zbog Vayne. Ono, Mumu je još bio i dobar. Izgubili smo zbog Vayne. To je to, ljudi moji, veliki pozdrav vas, do viđenja. Bye.